za dobar zvuk, tu je Player. Ćao ljudi, ja sam Vlada, ovo je Gajbotronom kanal, dobrodošli svima i onima koji nas već prate, a i našim novim gledalcima. Danas se ponovo bavimo temom legendarnog Quake-a. Za one koji nisu nikad čuli za ovu igru ili nisu igrali, ja sam uradio jedan zanimljiv poludokumentarac o Quake-u koji imate na ovom nekom linku ovde na ekranu. Pogledajte obavezno pre ovog gameplaya, pogledajte taj klip da vidite o čemu se radi, šta je suština i bit ove igre. Ja sam tu pokušao zapravo da objasnim znači, samo suštinu ovog legendarnog naslova koji je radila naravno ekipa id Softwarea koja stoji iza legendarnog Dooma, jel? Ono što sad imamo ovde ispred nas jeste nova dodatna epizoda. O čemu se radi? Pre nekoliko dana proslavljeno je 20 godina od izlaska originalnog Quake-a. Ova ekipa developera iz Machine Heads team, ako se ne varam, izbacila je celu novu epizodu. Da podsjetim, originalni Quake imao je 4 kompletne epizode sa po valjda 7 nivoa, tako nešto. Ova cela nova epizoda urađena je u skladu sa starim originalnim Quake-om, znači to je taj neki, ima taj neki šmek te stare igre, ali donale sa sobom nešto kompleksnije mape, da kažem, i cela epizoda nosi naziv Dimensions of the Past. Šta reći, kad sam video, ono, suza u oku. Ovo je prvi put da igramo ovo, znači želim da odradim jedan autentičan gameplay ovde na zadovoljstvo svih vas i naravno krenut ćemo odmah u ovu igru, evo ga, sam početak. Ja sam učitao ovaj pack file u moj postojeći Quake koji imam ovde na računaru i evo nas ispred nekog kao dvorca gde imamo 3 portala, easy, normal i hard. Ovi desno ovde je hard i do njega, pošto je hard, ne može tek tako se stigne, mora da se uradi strafe jump, da se, evo upao sam upravo u vodu, da se preskoči, znači svojim malo hop, dužim skokom, evo nas. I ulazimo pravo u početak ove prve epizode. Čoveče, 20 godina je prošlo i nevjerovatan je osjećaj, evo upravo sam naletao na ovog jednog prvog granta, da kažem, ovih grantova ima standardnih sa šotkama i ima ovih sa laserskim puškama grantova, grantova koji vode one dobermane pse, evo čuje se ovde dole ispod mene nešto, evo su, opa, a da, ono, što lako kad mogu teško, ono, Vlada skače i lomi kičmu, ono, odmah sa plafona na njih. A mogo sam, evo, za civilizovane ljude, tu je lift, jel da? Ajde, dok igram ovako malo, da vam još iskomentarišem neke detalje. Mnogi od vas su pitali gde mogu da skinu ovu igru, kompletnu, originalnu, staru. Pre svega, htio bih da vam kažem da ovo što vidite ovde jeste originalna stara igra, ali provučena kroz, da kažem, jedan grafički mod koji stari Quake čini za nijansu lepšim, dopadljivijim. Tu su HD teksture sada i sve ovo što vidite ovde oko mene je taj, da kažem, unapređena verzija originalnog starog Quake-a. Naravno, mehanika igre je, evo ga, mehanika igre je ista ona stara, originalna. Eksploziv. I kreatori ove epizode potrudili su se da problematika i izazovi u ovoj novoj dodatnoj petoj zvaničnoj epizodi Quake-a bude na nivou, znači da bude izazovna, da ne bude ono tek tako, ono da se prođe kao ono što kažu walk in the park, ono, nego da tu bude upao sam u acid i ponovo. Da. Moram malo da se uhvati ruka, što bi se rekla, taj osjećaj dok sam radio onaj prilog za stari Quake. Nisam imao prilike toliko mnogo da igram, igrao sam čisto za potrebe snimanja, da uhvatim neki footage od kojeg bi mogao napraviti kvalitetan klip i nadam se da vam se dopao taj prilog na našem Gajbotron kanalu. A ovo sada je, znači, identičan gameplay, ovo i ključ karticu sam upravo pokupio.
autentičan gameplay onog iskonskog Quake-a. Tako da kažem. Dakle, ovaj mod koji sam već pomenuo zove se Dark Places. Ostavit ću u descriptionu dole ispod ovog klipa linkove za kompletnu igru, za ovaj mod i u stvari spakovat ću vam sve lepo jedan RAR file i onda ću da vam okači kod mene na FTP server i vi to lepo skinite, može tako? Da ga nasekiramo. To je to, nasekirali smo ovog baju, idemo dalje. Potrudit ću se zaista, znači, da ovo spakujemo jedan RAR file i uspod ubacim jedno malo uputstvo, tako da kažem, evo i secret area, nema da fali. Imam mnoz za ove stvari, definitivno, ove secret area delove. Što se tajni u ovom Quake-u tiče, za razliku od novog Duma, koji ste isto imali prilike da vidite ovdje na kanalu, radio sam ceo walkthrough celog novog Duma na hard, ako niste, obavezno čekirajte, meni se mnogo dopao, ispunio je moje očekivanja kao jednog old school gamera, tako da kažem. Ovde, za razliku od Duma, tajne su ponekad fizički, da kažem, malo zavučene, odvojene. Evo, malo pre ste vidio na onoj kutiji gore i quad damage, ako se ne varam, ali ostavit ću ga za posle. Ovako ću iz daleka da rokam na sitno ove grantove sa tamo. I pretpostavljam kako budem napredovao kroz ovu celu epizodu, tako će mi se nabacivati novi i jači neprijatelji. Odlična je arhitektura nivoa, to je ono što mi se dopada ovako na prvu loptu, kao što vidite sami. To su različite platforme, galerije, jedne iznad druge i tako dalje i tako dalje. Inače, za vas, za sve vas koji niste pogledali onaj moj klip o Quake-u, upravo Quake je prva igra na svetu koja je donela full 3D doživljaj. Znači, ovde je kompletno sve uređeno u 3D-u. Uzeo sam modelo protiv ove kiseline i kao što vidite, kad uronimo u tu istu kiselinu, ovde se uvijek nađete neke sitnice za pokupiti, naravno, ne bi džabe stajalo to delo, da nije tako. I sad treba se potrudim da izađem, evo ga, pre nego što mi ne prestane dejstvo ovog zaštitnog dela. I opet ja sve naopako radim, evo ga quad damage, umjesto da sam ga pokupio i pobio ih tamo, ja ću sada ga pokupim i tako ću ga trčim kroz prazan nivo sa quad damage-om koji učetvoro stručuje snagu mog oružija. Evo su. To su ovi grantovi sa laserskim puškama, ali ja imam quad damage da tako brzo i ginu, inače ne možete baš da isalovate. Ovo je ovdje i kraj nivoa, kao što vidite. Znači, portal koji vodi kroz sam kraj nivoa. Ja samo da bacim pogled ovdje, da nema slučajno još nešto. Neću se truditi sada da... Ajde, završimo. Neću se truditi da otkrivam sve tajne. Ove kojih ima, evo, otkrio sam 3 od 6. Evo nas u drugom nivou. Odmah ovdje na mene naleću opaki grantovi. Laser grunts. Ali dupla šotka, po ko zna koji put, pokazala se kao jedna od najefektivnijih oružja u ovoj igri na blisku, gdje je bliska borba u pitanju. Inače, ako se pitate zašto nema pozadinske muzike u ovoj igri, originalni Quake je koncipiran tako da, pošto je on izdat na CD-u, na kojem se nalazi prvo jedan data zapis, znači samih podataka igre, a nakon tog data zapisa nalaze se CD audio trake, znači potpuno drugi format, klasičan audio CD format, i te i te audio trake su narezane na tom disku, tako da prilikom učitavanja svakog nivoa
komp sam povuče jednu od tih audio traka i onda kao muzika pozadinska svira. To je bio taj neki prvi koncept, da kažem, pošto MP3 format tada još nije bio nešto preterano zažive uopšte, naprotiv, bio je ono u svom začetku, tako da nisu koristili te audio komprimovane formate za muziku u igrama. Ili su to bili, naravno, audio formati koji su mnogo, mnogo sitniji, mnogo manji, ali samim tim i mnogo manje kvalitetniji, to su oni midovi ili tako neki slični audio formati koji su ono smešno kvalitet u odnosu na današnje standarde. Tako da, mi nemamo muziku, a inače, koga interesuje muzika u originalnom Quake-u, za nju se pobrinuo Trent Reznor, baja iz sastava Nine Inch Nails. Taj sastav je radi neki industrial metal zvuk, tako da ga opišem, i zaista je odlična ta njegova muzika, njegov soundtrack. Koristio sam između ostalog i taj soundtrack u onom poludokumentarcu o ovom Quake-u, kao što rekao, ako ga niste pogledali, bacite pogled na njega, i naravno pišite dole u komentarima da li vam se dopada, ne dopada i tako dalje i tako dalje. Hvala svima naravno na velikoj podršci, svima onima koji podržavaju Gajbotron, koji nas prate, koji nas šeruju itd. itd. Mogu da najavim dok igram ovo, da najavim još jedan mali giveaway. Imamo ovdje još jednu zanimljivu malu igru na disku, tako da ćemo vrlo uskoro i nju pokloniti. Ovo što vidite, pokupio sam nevidljivost i zato su oni tako kao nešto zbunjeni, to jest ne kontaju me uopšte. Pokupio sam nevidljivost i gledat ću da ih rešim što pre, pošto ću, sad su me vidjeli, tj. Registrovali su me zbog tog pucanja, da kažem. Hajde se popnem u ovu gornju platformu, posle pa da odem tamo gore malo, samo da rešim ovdje. Ovo je nail gun, ovo što vidite, nail gun. Koji spaljuje upravo ove eksere, nailove, a municija za naila, pokupio sam upravo dve kutije, ima na sebi oznaku NIN ili ti 9 inch nails, to jest, to su inicijali Trent Reznorovog benda koji je radio originalnu muziku za ovu igru i razvojni tim se i na ovaj način odužio, dao neki omaž tom čoveku i njegovom radu koji je posvetio ovom naslovu. Idemo dalje. Kao što vidite, nema baš nešto mnogo putokaza. Ovde igrač je u Quake-u bio prepušten sam sebi i mora uglavnom da se oslanja na vrlo, vrlo dobro snalaženje u 3D prostoru. Ko od vas ima foto pamćenje, utoliko lakše. Lakše će se snaći zato što može da pamti, i ja bar tako funkcionišem, može da pamti ove segmente nivoa, gde je bio, gde još nije bio, gde su vrata zatvorena, pa se kasnije možda otvore, pošto po tom principu kako često funkcioniše, treba da pobijete skupinu neprijatelja ili da aktivirate neke prekidače, uključite neku struju, ali sve to bilo na prilično primitivnom nivou, znači nema nekih preterano kompleksnih taskova kao što ih na primjer ima u Half-Life-u, koji je prvi onako doneo malo zamršenije zadatke koje treba da obavite da bi napredovali dalje u ovoj igri. Trudit ću se iz daljine da ih eliminišem tamo na onom prozoru. Kako me dobije. I pokušavam kao da ih izbjegnem. Što najgore, ovi projektivi uopšte nisu nešto pretjerano brzi, nego sam ja kao unezveren, krećem se. Ajde. Ako se čuje slučajno neka buka tokom ovog klipa, znajte da je na polju trenutno žestoko, laseri, žestoko nevreme i grmi, tako da to nije deo ambientalne muzike od iz igre, već to su the outside conditions
ispred moje kuće ovde. Ajmo kroz prozor u ovaj drugi ovde da me ovaj laser isto, e tako lepo da ga disablemo, zatvorimo, uzmemo ključ karticu i onda kao gospodin čovek prođemo dalje, samo sekund da vidim ovde. Na 19 jelta sam ono poprilično nezavidno, mršavo. Mislio sam da je ovde bilo nešto, neki jelta, ali nije. Pokušavam da se rechargeujem. Da ne uđem baš ono što kažu u gaćama. Ali zato ovde dole, aha, evo ga, stotka. Znači, u pitanju je 100 jelta. Na postojećih, koliko imate, on vam daje još 100. S tim da kao što vidite, health mi se spušta nazad na 100. Znači, tu je mega health, ali ne ostaje trajno preko 100, nego koliko god imate, ako već imate 100, on će vam dati 200, ali spušta će se nazad do 100. Tako da ono, bukvalno, tera vas i ovaj jedan mali element igre, evo ga ovde je kraj, portal. Kraj izlazi iz drugog dela. Samo da vidimo ovde okolo. Nema neki bonus, nešto ovo, evo ga, šta je ovo? Portal? Da, ne. Ne, samo me je vratio nazad, na ovo glavno. I šta ima opet gore? Ovaj, tako da znači, sa ovim svojim itemima i mehanikom igranja, Quake vas tera da šibate dalje, znači ovde ne pali taj neki taktički pristup. Ovo, već samo ono, gruvate napred. Ajmo dalje, treći nivo. Evo ga je ovaj jedan monster koji vuče motornu testeru i kad mu se približite skroz do njega, on zamahne motorkom, onda se udaljite brzo od njega. Evo, kao što vidite, kad ste daleko ispaljuje ove eksplozivne. Ovaj, tako da ono, treba mu prići, kada on krene da zamahne motorkom, udaljite se i po tom principu ga ono cimate, što kažu. Ovo su zombi ovde, za njih mora ovaj grenade launcher da se koristi, zato što ako ih popucate regularno, prosto ponovo će da se, evo ga jedan. Znači, podigne se, vi ga kao ubijete, ali samo podigne, nego morate da ga ono gibujete. Gibovanje, to je taj izraz, opa. Uš, kako ih rešavam, ku bilijaro. Znači, gibovanje je ovaj, upravo taj detalj gde vi raznosite, ajmo dolu vodu. Ronjenje, ograničen vazduh, naravno koji imam. Samo malo, pokušavam da promenim oružje, da im štem šta nemam. Opa, dobar dan. Poprilično nezahvalna, evo vidite. Prilično nezahvalne ovaj, situacije u kojoj vas Quake stavlja, kao u bazenu ste ovde njih. Trojica, ovaj me zakačio motorkom. Ovde su sada, evo ga i vitez. Vitez koja? Ovo su neki nosati vitezovi, i oni su kao slabiji, a ima i onih jačih, Dead Knights, se zove oni jači, i oni kao, em što ono jače kidaju kad vas ovaj, odvale. Takođe imaju i spaljuju neke ovaj, kao lasere iz mača. Mislim, ono, totalno suluda kombinacija, ali mislim, oni imajte na umu da je ova igra izašla 96. godine, da. Tako da, za ono vreme bilo je ono Hi-Fi Super Ultra Turbo Deluxe on. Hajmo dalje, on tamo ikona na zidu koja spaljuje ekstere, kao što vidite, morate se čuvate ovakvih zamki kojih je Quake bio pun. A ovo su i ovi Dead Knights. Evo ga. Ogroman. Veliki, oklopljen. I treba mu dosta. Čak i sa ovim. Čak i sa Nail Gunom, koji je poprilično jak, treba mu dosta. Osim Nail Guna, u Quake-u imamo, ovo je običan shotgun, osim Nail Guna imamo i Super Nail Gun. On je onako kao ima cevi u krugu pa se okreće kao minigun, podsjeća na minigun malo, ali naravno i spaljuje istu ovu municiju, samo mnogo većim rateom, znači mnogo brže. Spaljuje i samim tim je mnogo ovaj, smrtonosniji. Ajde probamo ovako na daljinu da ih rešimo. Ovo je jedan trenutak koji ste vidjeli da su krenuli jedan na drugog, a sada mi je nestalo oružja. I sada Vlada mora da izigrava ovde. Da,
moram da izigravam kamikazu, ono, nestane mi oružija i onda bukvalo ne želim da... Trebao bi kao sve da ih ubijem i lagano da ono rešavam jednog po jednog, međutim ponekad toliko malo municije ima da... Evo, opet sam ostao bez municije, znači horor, a ovde, jedan da ključ, hop, skok, ja se izvinjam, samo da prođem, hvala. Evo, malo municije, uff, ovo je bolalo. Znači, ono kao, idem na frku, što bi se rekli. Bukvalno. Evo ga, oni vitiz za mene, izignorisat ću ga, ono, palim dalje. Palim dalje, ovde su ovi, ovde je Zombieland u toku. Trebalo bi da... Aja... Da ih ima još ovde, da, naravno. Igra ih je spawnovala ovde, čim sam ja tamo uzeo onaj ključ, ona ih je spawnovala ovde, još ovih Hell Knightova. I kao što vidite, ovde su još ova dva ključa, zlatni i srebrni ili šta već, i onda pritiskom na ove ovde tastere, ja aktiviram praktično ove režitke ovde u vodi i omogućujem sebi pristup novoj sekciji ovog nivoa. Znači, to je ono što sam pričao, nivoji nisu mali, naprotiv, poprilično su veliki. Ono su gore, ona dvojica tamo. Ogre, takozvani Ogre, the monster, ovaj sa motorom testerom, i Dead Knight. Evo ga. Idem gore da pokupim ako imaš nešto. Kako sam ono... Odmah izđadisao. E, da, ovo mi treba. To je to. Setio sam se da je ostalo ovde, pa sam se vratio po ovaj bijedni health, ono. Ne znam, i dalje vredilo. Opet dole u vodu. Zombači. Dobro. Idemo dalje. Ovde ih još ima. Ja se davim. Ajmo brzo gore. Mega health, još jedan. Baš ono što mi je trebalo, sa 28 na 128. Kakav lep osjećaj. A ove rešetke, kao što vidite, ove koje su krvave, kad ih upucate, onda se otvore, aktiviraju. To je još jedan shutter secret u ovoj igri. Oho, ovo je jedan uzak koridor. Ovo su najgori koridori. Evo su i ogrovi ovde. The ogres. Ovi sa motorkama. Čim čujem da reže odmah, ono, ispaljujem ove granate od Martinele ili kako god, ono, samo da ulete i da ih rokaju. Inače, ovi vitezovi su upravo najgori kada se nađete u skučenom prostoru. Naravno, znači, nema mesta za manevrisanje, a oni kad vas roknu, ono, skidaju boga oca. Tako da... Quake, to je Quake, ono. Opa, još jedan secret area ovde. Namrnio ga slučajno, otkrio. Nema veze. Vidimo šta ovde ima, dobro. Ajmo dalje, znači prekidač koji nas vodi, aha, ovo se podigla se vrata, ali sluša sporo, znači mora brzinski da se odradi, 3-4 sad, hopa, ajmo, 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 ovo se spušta, brr, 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 to je to. Za malo da nas zgnječi. Evo ga je ključ, konačno. The golden key. Idemo sad skroz nazad. Ovaj, na početak nivoa, da... aktiviramo, da otvorimo ono treće vrate i pritisnimo treći prekidač, da nam se otvori ove centralne rešetke, da nam se otvore ovde u vodi. Da bi konačno, samo da, ovde su vjerojatno se spawnovali umeđu vremenu, da. Evo su dva ogra, dva loša. Ubiše Miloša, ajmo, opa. Tako, i ti, deviđenja, to je to. Evo su vrata, evo ga prekidač. Underwater gate has been raised. Znači samo jedno, evo su. Bravo, dobar dan, kuda sad, gore? A, gore, a, gore, ko zna šta? Super nail gun, to je to. I dva finda. Dva finda. Takozvani kenguri. Tako smo ih zvali. The fins. Vrlo, vrlo brzi, vrlo nezgodni. Za čas stignu do vas, skoče i kao tu su. Opa, još dva.
i onda vas pokidaju s ovim svojim bodljama. Daj, daj! I to je konačno to. Evo ga portal koji nas vodi na naredni nivo. Okej. Kao neki zamak i lift koji vodi do njega, to jest lift, ovaj most, evo dok reći. I jedan find. Jedan od ovih opasnih findova koji su veoma brzi, skaču ogromnim skokovima, evo doleš dva. I sad i začasli se, se dočupaju. Pokušat ću neke od ovih neprijatelja u igri da, što se kaže, ono, iskuliram, da šmugnem pored njih, da ih ne ubijem sve, jer municija je ovde nenormalno ograničena, definitivno, znači, baš je ono heavy situacija, nije ni malo naivno. Vidimo Hell Knightovi. Ajde ih navučemo ovako lepo da dođu ovdje kulturno. Ćao. Hajmo dalje. Uj, ovdje ih ima još. Ma da, samo vi mašite. A ja odo na lift. Ćao. Dva, tri ogrea. Tri masna ogrea. Iš. Kako strafujem levo desno, nema zezanja. 85 helta, vitezovi nosonje, ajmo. Iš. Kako volim shot ono, kako ga zabode iz prve, onako. Iš, kad mu ostane malo helta, a ti ga ponovo shotkom, onda ga gibuješ lepo na komade. Uuu, kakva grmljavina se to čuje, ali ne u igri. Nego napolj. Ne vrema u toku, kao što rekoh. Ali to, ne ometa da snimamo klipove, mislim. Gajbotron mora raditi. To je to. Ajmo, još malo. I ovo je poprilično ogroman nivo, definitivno. Ali zaista odlični su nivoji, sviđa mi se kako je level design odrađen ovde. Znači veliki, isprepletani. Secret area? Može. Stašica municije. Ovdje me brada, ono, ne mogu se počašem. U akciji smo. Prekidač, konačno. One more to go. Jeste, ništa, ajmo okolo. Da zabodemo i drugih. Ovdje, da, kao što vidite, simetrične su. Poprilično su simetrični delovi, levi i desni ovdje. Samo da vidim, da se setim. Definitivno je lako dezorijentisati se, dobro. Da. Aha, ajmo skok. Oružje nećemo da trošimo na ove likove, nego idemo ovako. Opa! Za malo. Ćao. Kakva frka, a? Ova patrona je bila blizu, znači granata pored uha mi je pukla. 10 helta, ma da bre, idemo, šta, 10 helta. Vlada Gajbotron. Ovo je bio produženi, kao što vidite, dole su šiljci. Produženi jump. Opa! Ha ha! Uvijek na ivici. Opasan život.
Sad sam mogao da zaginem, da je bilo malo više, da sam skočio, nemam ništa od municije, da sam skočio ovaj, s malo veće visine, ono, zaknorio bi samo tako. Ali ajde da probamo sad ovo da rešimo bez zaginuća. Health, idemo. Health. Ajde. Dobro. A ovde? Da, kapiram ono sad kad dođem. A tamo pijaca u toku, ono, ključ, evo ga, o, dobar dan. Ja se zvijam samo ključ da uzmem, neću da vas zadržavam. Ćao, opa, help. Doviđenca. Imam ključ. Rocket launcher, idemo, rocket launcher. Beži. Kakav sam. A, zli leprikon, Daj, madafakaz, medo, brundo. Evo ga, čuveni, ogromni shambler. Shambler. Totalno sam se uneo ovde, ne mogu ni da pričam. Samo da me, ako me pogodi. Ovo je bilo gusto, kao što ste videli, ono, izmanevrisao sam. Fuck yeah! Džada. Gde sam ja ovo, što je konačno health? Kakav infernal mechanism, ovo je za mene. Čoveče, znači ovo je bilo gušće od najgušćeg. Gde sam sve prošao, šta sam sve uradio, na koga sam sve pucao i ne pucao, ono... A municije, ono, ni za lek. Pa dobro, ko mi je kriv? Evo ga, sekira, pa da. Ko mi je kriv što sam igrao ovaj... Na hard! Tako. Evo, opet sekira. To je to. Living on the edge. Ovo bi se svidilo Duletu sa PCX-a, sekira, i taj fazon. To je njegov element, ovde preko se skače, hop, dobro. Ovde, isto, propao sam aj ponovno, hopa. Moram pažljivo, evo ga, 3, 4, sad, i ovde, hop. 29 helta i bežimo da! Nastavljamo dalje u drugom delu ovog klipa. Znači ovdje ćemo se zaustaviti i odavde nastavljamo dalje. Za par dana izbacujem i drugi deo ovog klipa. Ja pretpostavljam da sam prešao pola, ako možda čak i više od pola ove cele epizode. Nadam se da vam se dopao ovaj gameplay starog originalnog Quake-a, ali pete nove dodatne epizode koje je zašlo pre par dana, obeležavajući na taj način jubilej 20-godišnjice izlaska ove igre. Ja sam Vlada, gledali ste još jedan Gajbotron, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!